Что ты вот подумаешь? Где Бог мой? Что это, Опочка? Пораз. Пропасть. Слушай. To ti kao 90-ih ono što je bilo. Sve to je 90-ih i počelo. Ko peva ove pesme, Andrijana, što su bile jutro? Džani! Tanja Savić! A ona prva! Tanja Savić! Ja i to sam čuo kod Amidžića, sad sam se sentio. Tanja! A dobro to... Taj je bio kogod nas na žurci. Ne obaveštena sam skroz, hvala Bogu. Dobro, za tog sam čuo taj... Prvo, jesam i ja, da. Ima one fore, no Gianni, no partite, zajbanci. Alo, sad si ti bolio. Neka, ja znala čovječ. Ovo ljudi nešto, šta je ovo? Šta možu na ovo, su mutanti. Čuš ti šta oni slušaju, to primitivni tekstovi, primitivni zvuci. Ali ne, to je neispravio. I sa Viki sam se, ovo pre neki dan. Mislim, ja se zajebam kad ste žurke, ajde, dobro, kad je čolak pust muziku, ja glumim da džuskam. Mislim, vidiš da ja ne ostavim do kraja, pre jesam. Pa ja uzmem, sprdam se kao nešto džuskam. Zato ima neke pesme i znam i volim. Ja ispoštujem, ali znaš zbog čega ispoštujem? Ispoštujem zbog. Da. Da ne moram, batice. Znaš kad bi ga vidio na takvom mjestu? Možda se kinu... Ne, ja volim dobro stare narodnjake. To nije ovo, brat, što pričeš. To nije ovo, razumiješ? Ne, ja znam dosta ti neki narodnjaka i sve to da se... To mora čuteo da... Ne teo da čuješ, ali ajde kroz prvo da se zajebam. Naravno, naravno. Ali ovo... Ja nisam opozicija, ja ne... Ja kad sam bio mlađi, ja se nisam družio s ljudima koji ne slušaju rock'n'roll. Ja jednostavno... Neče, neka, ta, ovo... To mi sasvim okej, i pristojno, i lepo, zavičajna pesma, lepa, razumeš? Kapiraš? Volim dobar narodnjak, nemam ništa protiv toga. Isto mislim, da. Ali ovo... Rege narodnjaci i rep narodnjaci. Sad je trenutno najpopularniji taj neki Rasta i on peva rege narodnjake neke. To je blagi užas. Peter Toš i Bob Marley se u grobu prevrću.